Dragi naši, dobrodošli u naš jedan video. To je trebali su u onoj pošlici da ste vidjeli onog jednog medvjeda, trebali su dođe da, evo vidite i sami koliko je puno vremena trebalo proći da dođe i drugi medo. Prvo, da grešku isprave. Da, prvo ovo je zadnje da smo sa takvom firmom uopće više komunicirali, to im se nije smjelo desiti, to nije u redu prema kupcu. Znači, ulili su nam nepovjerenje da bi išto više od te firme iz Hrvatskog Leskovca kupovali, zato što nisu pripazili po naređbenici što i kako, nego su odvukli to nekih, ajmo reći jedno pa mjesec dana. Mjesec dana je možda, mislim, prošlo između jednog medvjeda do drugoga, a to je trebala biti sve jedna narudžba. Tako da, eto, žao mi je, ovo je sad kupljeno. Prvo, za 50 eura nije mala svota love, za dva, zapravo, ajmo reći, 20 eura na popustu, jedan medo i drugi medo. 20 još što nam je uzao prijevoznik, dostava se je naplatila, tako da je... I sve, gledajte kak je već to. Prljava, sva neuredna. Prljava, neuredna. Mislim, ovako se... Utežim di je adresa ovoga, naša adresa, tako da se ne vidi. Mislim, ovo ali nije... Ali gledajte vrećicu... Ovo nije ured, mislim, bez ljutnje, ovo su velike greške, kao, ajmo reći, kao da je neko prolio kolu ili nešto. Stvarno, oprostite, ali neuredni ste. To se zove Buf Kroacija, taj dućan. Da, tako da eto, neuredni ste jako. Nažalost, evo, od tog dućana... Evo, ja ću čekaj ovakče. Nažalost, od te stranice više nećemo nikad ništa uzimati, kupovati, jer ovo su nas sad zaribali i nikad više. Evo, to je... To, makar koliko bili zadovoljni i sa mene i sa jednom igračkom, evo kad smo već poderali. Ne, pusti da pokažem. Zato sam samo da snimam. Evo, pogledajte sami. Mislim, kamera tu neće možda ih hoće precizirati. Evo, pogledajte, ja sam poderao vrećicu radi naše adrese i to pogledajte. Slobodno zoomirajte si video sve. A sad idemo na prezentaciju. Evo, medo je stigao. Znači... Panda je stigla, ali ono je žalostno u kakvom je nevrednom stanju došla vrećica. Evo ga, panda se klanja, moramo zbog toga što je u ovome... Moramo je sad riješiti. Dostava je bila tak da. Spakirana. Pozdra! Bok, ja sam panda. Da. Bok. Da, ja zazrokujem. A sad ćete vidjeti o čemu smo stalno pričali, ja ću otići u sobu po... Evo, znači, ova dva meda... To su trebala doći u kompletu. To su trebale doći u kompletu. Ove meda već ima ispravljenu glavu, ali ovo ću ja ispraviti. Unutra je nekakavo punjenje, pa ću ja lijepo da, to... Da, eto, to, ova dva meda su trebala doći. Nažalost... U istoj pošiljci, ali ga nažalost... Pogledajte slobodno, pogledajte slobodno kad je video izašao s ovim medom. I bio je baš mališa tu, znam da ga je stalno htio skakat po njemu i svašta nešto. Sad je mališa kod bake, danas idemo po njega i vidimo i dolazi nam i kuma. Žalosno, ali istinito, ne znam što bi čovjek rekao, platite, znači proizvod i usput se i nervirate. Nije, ajmo reći, na ovu skupoću nije 20 eura nije. Nije ništa, nije ni 40 eura ništa, ali ajmo biti realni i ajmo biti korektivni prema svima vama, znači
dostavljač i sama trgovina koja se bavi takvom djelatnosti, ona bi morala voditi više brige o samom kupcu, da kupac u nekim stvarima bude zadovoljan. To je jedna stvar. Druga stvar, ovo da sam uvidio vani, možda bi čak i vratio da ponove pošiljku, ali ono da to sve bude, mislim, ne znam. Da je pošiljka došla jako ružna i sva nikakva, evo ja ću još jedan put pogledat. Pogledat ću baš evo ovu stranu. Možda se sad ne vidi je li siva, ali evo ja vidim kroz kameru da se neke stvarčice i vide. Žalosno. Mislim kava. Kava ili nešto je. Stvarno. Da li u dostavi pa je dostavljač pio kavu ili ne. Neću dostavljaču. Možda je, a može biti još veća stvar da je unutrašnjost kombija bila prljava i da se samo pretrpavali stvari. Mislim, ja znam, ovo bi moglo biti da je kombi su stalno na suncu i svašta se može dešavati. U kombiju nema rasklađenog prostora, nije škrinja, ali žalosno, žalosno. Ne znam kaj se nosilo ili još s njim vozilo, da. Jer su imali nekakvu gužu pa su tek prije 12 malo došli. Da. Tako da je to. Mislim, neće ništa reći, ali da. Uglavnom je Medo, ovaj panda je stigla sa zakašnjenjem. Bok, bok, bolje. I tako. Eto, mi ćemo napraviti jedan selfač, ja ću njega pofotkat, da ga mogu mami... Panda glavu gore. Da. Pozdrav, nema me niš gledat, niš me nema gledat. Samo gledaj u kameru. Tamo. Pozdrav. Da. Niš me nema gledat, ništa. Da. I tako, a mi se vidimo u idućem... Tako je. ...videu. Thank you.